naprosto nema smisla. Dakle, mogu je da se igra derbi sa 20.000 ljudi, mogli su da se održe izbori, sve to bilo bezbedno. A studentski domovi su, jel te, toliki problem i mi studenti smo pretnja po zdravlje ove zemlje. A u suštini, još jedna nelogičnost je da ako smo mi ovde ti koji prenosi virus, zašto bi nas onda vraćali kuća?